Reč ima narodni poslanik Judita Popović. Izvolite. Hvala vam, gospodine predsedavajući, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici. Konkretno, radi se ovde o zaštiti susjedskog prava. Bar tako stoji u obrazloženju zašto je obijen amandman poslanika Liberalno-demokratske partije. Dakle, vi ste se odlučili da nikako ne izdate građevinsku dozvolu ukoliko je objekat izgrađen na nedovoljnoj udaljenosti od susedne nekretnine. Šta to znači? To znači obavezno rušenje objekta. Time vi prosto zaboravljate činjenicu da se gradnja objekta ne može završiti za jedan dan, kao ni rekonstrukcija. A vlasnik susedne nekretnine u tom vremenskom periodu u kom se neka nekretnina gradila, rekonstruisala, imao je svu moguću pravnu zaštitu da reaguje. Dakle, mogao je da se obrati sudu, mogao je da se obrati građevinskoj inspekciji, mogao je milion stvari da uradi, da spreči upravo nastajanje jednog objekta koji je građen na nedovoljnoj udaljenosti od njegove nekretnine. Međutim, vi to sve zaboravljate i odlučujete se na ovako drakonski pristup što se tiče nelegalnog graditelja. Ja se slažem sa vama da tu jeste, ima nekih elemenata nelegalnosti, protivpravnosti, međutim, to još ne opravdava rešenje kojem ste vi pribegli. A pritom, zaista, ja ponovo moram da vam postavim pitanje, da li vi imate kapaciteta da i ovakve objekte porušite, pored svih ostalih nelegalno izgrađenih objekata i ove objekte koji su izgrađeni na nedovoljnoj udaljenosti od susedove nekretnine. Ovo je pravni nonsens, blago rečeno. Predloženim amandmanom Liberalno-demokratska partija tražila da se ovaj član briše. Iz razloga što smo amandmanima podnetim na prethodne članove kvalitetnije, stručnije i bolje u odnosu na vladu definisali šta je to legalizacija. Gospodine Ilić, vi obično dođete u ovaj parlament i razgovarate s poslanicima. Danas ste očigledno rešili da ćutite. Ako danas nećete s nama da diskutujete o amandmanima, onda zaista nema potrebe da budete tu. 17 ljudi je već diskutovalo. Od vas nismo čuli ništa. 3 nedelje je prošlo kada ste obrazlagali zakon u načelu. Ja zaista ne smatram da kao ministar trebate nešto da kažete mimo ovog obrazloženja koje smo dobili kao mišljenje vlade zašto nam se predlozi i amandmani ne prihvataju. Ako ćete da ćutite na 170 diskusija, onda ja mislim da ćete i ostale poslaničke grupe složiti sa time da uopšte nema potrebe da budete u sali. Vi ste, gospodine ministre, u uvodnom izlaganju, kada se govorilo o zakonu na čelu, više govorili o zakonu o upisu prava svojine nego o zakonu o legalizaciji. I tada ste rekli da mnogi građani mešaju ta dva zakona. A mešaju ih zato što ste vi, kada ste branili zakon o upisu prava svojine, više puta koristili pojam legalizacija. I tada smo vas mi iz Liberalno-demokratske partije molili da ne koristite termin legalizacija kod zakona o upisu prava svojine, jer će građani smatrati da im time rešavate pitanje izdavanja građevinske i upotrebne dozvole. Očigledno je ovoj vladi osnovni prioritet bio da donese zakon, predloži parlamentu i bude usvojen zakon o upisu prava svojine, kojim se nijedno pitanje vezano za izdavanje građevinske i upotrebne dozvole ne rešava i jedino što se rešava je to da građani koji nemaju objekat upisan u katastru mogu da ga upišu za 100 evra. I ako imamo 1.500.000 takvih objekata u ovoj zemlji, ova država će rupu u budžetu popuniti sa 150 miliona evra. Time ti građani nisu rešili svoj problem. Ovim zakonom građani koji imaju objekte izgrađene bez građevinske dozvole problem svojih objekata neće rešiti, gospodine ministre.
Pre svega, sami ste rekli u obrazloženju da ovaj zakon važi samo za polovinu tih objekata, onih 700.000 koji su podneli zahtev. A šta je sa ostalih 700.000? Rekli ste tada u raspravi u načelu da sigurno niko neće rušiti objekte. Građanima ste putem medija rekli da nema potrebe da legalizuju objekte ukoliko ne žele da ih prodaju. A ovim zakonom kažete da ukoliko građanin bude odbijen, znači ne upotpuni dokumentaciju, sledeći korak je rušenje. E, to je obmanjivanje građana, gospodine ministre. I kada na jedan predlog zakona imate 170 amandmana, očigledno je, znači, da vi, ne vi lično, znači vaši saradnici, niste dovoljno stručno, niste dovoljno kvalitetno, niste, znači, možda imali vremena, a ja smatram da jeste, sagledali problem nelegalne gradnje. Jer ovim predlogom zakona, znači ovakvim zakonom, problem nelegalne gradnje u Srbiji neće biti rešen. E sad, čemu onda ovakav zakon? Ovaj zakon ne treba da se zove zakon o legalizaciji, nego zakon o legalizaciji objekata za koje je podnet zahtev do marta 2010. godine. A onda parlamentu da predložite novi zakon. Zakon o legalizaciji objekata za one objekte za koje nije podnet zahtev. Ako ćete, pred ustavom su svi građani, treba da budu jednaki, onda podjednaka prava treba da imaju i oni koji su podneli zahtev i oni koji to nisu. Ovim zakonom vi takvu mogućnost ne dajete. Znači, vi ste u raspravi u načelu više govorili o zakonu upisu prava svojine u odnosu na zakon o legalizaciji. I ja vas molim da se uključite u diskusiju. Ukoliko ćete da sedete, onda zaista svo vreme da ćutite, onda nema potrebe budete u sali. Hvala poslanici Judita Popović. Hvala vam, gospođo predsedavajuća, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici. Pa zaista ovom predlogu zakona nema pomoći. Ovaj zakon prosto mora da se povuče iz procedure, zato što je usvajanjem 19 amandmana, a pritom zakon ima 40 članova, jasno govori o tome kakav je kvalitet predloga zakona. I to ste na jedvite jade usvojili tih 19 amandmana, a ostale još bar 140. Dakle, polovinu zakona vi već menjate u proceduri, a ni ona druga polovina ništa ne valja, a i ono što ste promenuli nije dovoljno. Dakle, jako je u svemu tome jasan rezultat predloga ovog zakona. Zakon iz procedure odmah. Vi imate ozbiljan politički problem, gospodine ministre. Vi nameravate da porušite najmanje 700.000 nelegalno izgrađenih objekata. I to izvolite i kažite javnosti i kažite kako to nameravate da uradite, ako ste ozbiljni. A ako ste neozbiljni, u tom slučaju nije ni bitno. Ali vi sa ovim predlogom zakona ulazite u novi ciklus legalizacije koja nije uspela ni 2003. ni 2009. Pa zašto se onda vezujete za ove datume 11. septembar 2009. i mart 2010. Upravo amandmanom poslanika Liberalno-demokratske partije mi želimo da vi odustanete od tih datuma, zato što su ti datumi kočnica bilo kakvom uređenju ove problematike i rešavanju svih teškoća koje ovi problemi proizvode. Vi prosto u obrazloženju kažete nije potrebno da odustanete od tih datuma 2009. i 2010. godine koji u stvari potiču iz onog zakona o planiranju i izgradnji, čiji deo od člana 185 do člana 200 je Ustavni sud ocenio kao neustavan. Dakle, u obrazloženju zašto odbijate amandman Liberalno-demokratske partije kojim se predlaže da ukoliko se vezujete za određeni datum do kog je bilo moguće graditi nelegalno, ne morate da se vezujete za onaj datum za podnošenje zahteva. Vi kažete, ne, nije to bitno. Zašto nije bitno? Zato što postoji zakon o upisu nelegalno izgrađenih objekata u katastar.
i kažete na osnovu tog zakona nije bitno da li ste građani podneli zahtev za legalizaciju vaših nelegalno izgrađenih objekata. Pa vi ulazite u direktnu konfliktnu situaciju što se tiče sprovođenja ovog zakona. Vi dolazite u koliziju, dovodite u stvari jedan zakon koji još je tako nije usvojen sa drugim zakonom koji se već primenjuje. Pa to je nedopušteno. Ja bih vas podsjetila koji su ciljevi donošenja ovog zakona o legalizaciji. To ste napisali u obrazloženju predloga zakona. Kaže, dovođenje u legalne tokove nelegalno izgrađenih objekata. Legitiman cilj, odličan. Kaže, dobijanje pravne sigurnosti, odličan cilj. Pravna jednakost, odlično. Kaže, da se izbegne arbitrernost, i to je odličan cilj. Peti cilj vam je, kaže, povećanje prihoda budžeta lokalnih samouprava. Pa kako ćete vi dovesti u legalne tokove sve te nelegalno izgrađene objekte sa ovakvim ograničavajućim faktorima kao što su vam ovi datumi koje ste ugradili u zakon, a pritom vi zaista ulazite u novi ciklus legalizacije. Kako mislite da zaista izgradite pravnu sigurnost ako dozvoljavate takvu vrstu arbitrernosti koja će zaista biti problematična kada bude ovaj zakon na snazi i kada se bude sprovodio, kada se budu sve ove nejasne odredbe na koje je podneto preko 170 amandmana primenjivali. Kažete, pravna jednakost, pa gde vam je ekonomska jednakost građana? Vi tražite pravnu jednakost u smislu pribavljanja sve te dokumentacije i plaćanja svih tih obaveza, ne razmišljajući o tome da je faktički preko 30% građana Srbije bez posla, da je ova zemlja osiromašena i da je faktički gradnja i prestala. Više se i ne grade novi objekti, ni sa papirima, ni bez papira, a ono što je izgrađeno, možda je izgrađeno posle 2009. možda je izgrađeno recimo 2010. ali na osnovu ovog zakona koji vi donosite, oni će ili biti legalizovani ili biti porušeni. A ta arbitrernost, ona generiše korupciju. I svi ti ciljevi na koje se vi pozivate, apsolutno će biti devastirani, a samo će korupcija da cveta. Dakle, šta ćete vi postići ukoliko ostanete pri ovom predlogu zakona? Povucite ga iz procedure. Nemojte da dovodite građane u zabludu. Nemojte im demagoški obećavati kule i gradove, a pritom zaista raditi na rušenju pravnog poretka i upravo te pravne sigurnosti na koju se pozivate. Narodna poslanica Judita Popović na redu. Izvolite. Hvala vam, gospođo predsedavajuća. Ja sam se javila pre jedno 40 minuta. I gospodine ministre, zaista malo ozbiljnosti da unesemo u ovu raspravu. Vi ste ovde ovlašćeni predstavnik vlade, ovlašćeni predstavnik predlagača ovog zakona. Dakle, vi ste malo pre izrekli jednu stvar koja je poruka javnosti, a to je da niste rušili, niti ćete rušiti nelegalno izgrađene objekte. Vi ste na taj način minirali sopstveni zakon. I mi ne očekujemo od vas da vi lično odete i rušite objekte, ali jeste zakon predviđa rušenje kao sankciju za slučaj da se objekti ne legalizuju. I šta to sad znači, gospodine ministre, ako vi ne odustajete od ovog predloga zakona, ostajete pri svim odredbama koje su predložene? Šta to znači? Da ćete vi doneti jedan podzakonski akt kojim ćete naložiti
svima onima koji će biti prinuđeni da realizuju odredbe ovog zakona, da nemojte rušiti nelegalno izgrađene objekte. Gospodine ministre, tu je nedostatak. Nedostatak jednog elementarnog poštenja prema javnosti, prema sopstvenom pravnom aktu koji se predlaže i prema ovom parlamentu. Je čemu uopšte diskusija oko toga da li ćemo brisati one datume do kada se smatra da je objekat izgrađen i može da uđe u proceduru legalizacije? Čemu uopšte rasprava danas u Skupštini ukoliko vi zakon ne mislite da sprovodite? Dakle, to je, gospodine ministre, problem sa formom koja ima problematičnu sadržinu. A ovaj ceo zakon ima problematičnu sadržinu. Ukoliko se ne slaže oko toga kako ga vi obrazlažete i kakve poruke vi šaljete javnosti, kakav ćete odnos imati prema sprovođenju ovog zakona i samog zakonskog teksta. Prema tome, vi samo obesmišljavate uopšte ceo zakon, obesmišljavate rad poslanika u ovoj skupštini i u stvari još jedno vas pozivam, izvolite i povucite zakon iz procedure. To je u stvari jedino pravo rešenje kada govorimo o ovom predlogu zakona. Hvala. Zahvaljujem. Ja nisam imala namere da govorim o ovom amandmanu, ali prosto, pošto je ministar Ilić govorio nešto što je mimo ovog što piše o amandmanu, pominjao novi zakon o planiranju i izgradnji, smatram da trebam da kažem par reći o tome. Gospodine Iliću, nelegalni objekti u ovoj zemlji nastali su iz više razloga. Jedan od razloga je to što građani nisu imali novac da plate naknadu za uređenje građevinskog zemljišta. Drugi razlog za to je činjenica da je bila jako komplikovana procedura za izdavanje građevinske i dozvole ili odobrenja za izgradnju, pa su građani posegli za nelegalnom gradnjom. Treća činjenica je da nadležni građevinski inspektori u nekom svom periodu nekog vremena nisu kvalitetno i stručno obavljali svoj posao. I vi ste malo pre govorili o novom nacrtu zakona o planiranju i izgradnji, govorići o tome da će novim zakonom biti moguće da građani dobiju građevinske dozvole u roku od 7 dana. Govorili ste i to da ti građani i pravna lica neće morati da plate naknadu za uređenje građevinskog zemljišta, nego da će se to kompenzovati kroz porez na imovinu. Ja moram da vas podsjetim, gospodine Iliću, da ste vi nekad bili ministar za kapitalne investicije, kome je bilo u nadležnosti takođe ovo izdavanje građevinske dozvole i odobrenja za izgradnju. Tadašnje ministarstvo nije dobro radilo svoj posao i vi ste u raspravi u načelu govorili o tome da su svi ministri podjednako krivi za nelegalnu gradnju, ali da su ministri radili posao kako treba, u Srbiji bi bila revolucija. Ja tu s vama mogu da se složim. Jer 1.400.000 objekata u Srbiji teško da bi neko preuzeo odgovornost da tako nešto gradi. Ruši. Ali sad moram da vas pitam, na osnovu čega vi kažete da ne treba da se plati naknada za uređenje građevinskog zemljišta koje je zaista potreban prihod lokalnoj samoupravi? To ne može i ne treba da se kompenzuje porezom na imovinu. To ne može da se plati prilikom dobijanja upotrebne dozvole. Jer, kažete da će sada biti praksa da ono što je izgradila lokalna samouprava treba da se naplati, a ono ukoliko je gradio investitor određeni objekat, na primjer sam uveo vodu, struju, to ne mora da plati. Pa tako i po današnjem zakonu. Znači, ukoliko je investitor po današnjem zakonu, kako važi, sam uradio vodovod, sam napravio put, sam doveo struju, on taj deo naknade za uređenje građevinskog zemljišta po važećem zakonu nije morao da plati. Loše je da se to radi kod dobijanja upotrebne dozvole. Ja se slažem s vama da ta cena ne može da bude velika. Pa vi pominjete zone 300 evra po kvadratu, sigurno je negde i više od toga. Ali postoje
lokalne samouprave koje su jako siromašne, gospodine ministre. Ova vlada je smanjila bar za 20% prihod lokalnim samoupravama kroz smanjenja taksi na firmu, kroz smanjenja poreza na zarade i kroz mnoge druge republičke propise. Kako vi mislite da onda opštine asfaltiraju ulice? Kako da opštine rade vodovod i kanalizaciju ukoliko za to nemaju sredstva? Nije tačno, gospodine ministre, ja mislim da vi to znate, ali možda ste napravili omašku. Ne bih da kažem da ste namerno rekli. Nije tačno da je ukinuta amortizacija. Sada se daje mogućnost da amortizacija bude 1%. Znači do 1%, ranije je bila 0,8. I kada je taj predlog zakona obrazlagao Mlađan Dinkić i kada smo mi poslanici govorili o tome da je to besmislica dati lokalnim samoupravama mogućnost da amortizaciju smanje na nulu, bilo je, njegovo opravdanje bilo, za to je bilo, ukoliko se porez za imovinu poveća, neka građani smenjuju predsjednika opštine. Vi ste danas govorili o tome da porez na imovinu treba da se uveća. Ja kao član poslaničke grupe LDP-a smatram da porez na imovinu ne može da se uveća. Građani to nemaju više odakle da plate, gospodine ministre. Pa ne možete vi republičkim propisima da uzimate prihode lokalnim samoupravama, a da lokalne samouprave terate da povećavaju porez na imovinu. Od čega to da plate osiromašeni građani? Nema potrebe da se to uvodi. Vi ste pričali o porezu na imovinu kao kompenzaciju naknade za uređenje građevinskog zemljišta. Vrlo dobro sam vas i pažljivo slušala. Takođe, kad govorimo o upisu prava svojine i 100 evra i 1.400.000 ili 1.500.000 objekata, to je prihod za državu, složit ćete se, ako svi upišu svoja prava u katastar nepokretnosti, od 150 miliona evra. To je republički prihod. Na taj način vi veštački povećavate bruto društveni proizvod i fiktivno smanjujete javni dug u odnosu na taj BDP. I to je cilj ove vlade, da fiktivno na takav način smanji javni dug. Time građani ne dobijaju građevinsku dozvolu, time ih prosto, znači, upisujete u katastar, samim tim dajete mogućnost lokalnim samoupravama da im naplaćaju porez na imovinu. To su činjenice. Govorili ste, ministre, u raspravi u načelu da u katastrima, u Srbiji vam nedostaje jedno 30 pravnika, pa da pravnike iz Kragujevca, na primjer, šaljete u neke druge opštine. Kada smo ovde u parlamentu razmatrali plate zaposlenih u katastrima nepokretnosti u Republičkom geodetskom zavodu, jedan od amandmana je bio da se plata ne povećava samo radnicima geodetske struke, nego i tim diplomiranim pravnicima. Sećate se toga. I vi ste načelno bili za to. Za to su se zalagale ovde kao i mnoge poslaničke grupe. A šta se desilo u danu za glasanje? Taj amandman nije prošao. Znači, radnici u katastru danas, koji su diplomirani pravnici, imaju manje plate za isti posao od radnika koji su geodetske struke. Pa kako očekujete onda da imate pravnike u Republičkom geodetskom zavodu? Pa nećete ih imati. Niste za to vi odgovorni. Vi ste malo pre rekli kako poslanici glasuju. To su odgovorne ovde poslaničke grupe koje u danu za glasanje za to nisu glasale. Rekli ste, gospodine ministre, u obraćanju gospodinu Seniću, pošto ste rekli da vi nećete rušiti objekte, pa ste onda rekli da to ne mislite vi lično, znači vi naravno lično ne rušite objekte, nego to neće rušiti uglavnom lokalne samouprave i protiv toga vi ništa ne možete, ali ste rekli da ministarstvo ne ruši objekte. To nije tačno. Postoje objekti za koje dozvolu za izgradnju izdaje isključivo ministarstvo. 10 miliona u republičkom budžetu predviđeno je za rušenje od strane, znači, nadležnog ministarstva, znači ne od strane lokalnih samouprava. I ja vas molim, zaista, kad govorite o ovom parlamentu, da govorite onako kako jeste i konkretno. Da, možete da rušite, dokazuje i činjenica, vi ste tome govorili u načinoj raspravi, kada ste mi rekli da sam ja bila u pravu da topionica RTB-a Bor nema dozvolu, pa ste retroaktivno morali da pravite papire, je li tako, za jednog od perjanice nekada URSA, a danas Srpske napredne stranke, koji vidim da može sa polonjenom nogom da ide u arenu, a ne može da reši problem dozvole. Vi ste morali da mu rešite problem dozvole za investiciju vrednu 300 miliona evra. I ja razumem vas da vi kao ministar ne želite da porušite takvu investiciju, zato što je tu pre svega država dala garancije.
niti će to tih 300 miliona evra platiti RTB, nego svi građani ove zemlje. Ali da li vi postavljate pitanje vašim kolegama u vladi, gospodinu Bačeviću, na primjer, kako je moguće da u zadnja, poslednja tri meseca RTB Bor, koji treba na neki način da vrati te kredite, ima 6 puta manju proizvodnju bakra, ne iskopina rude, znači čistog bakra iz elektrolize, 6 puta manju od predviđenog. Šta to znači? To znači da će svi tereti tih investicija pasti na građane. Hoće li da snosi neku odgovornost taj Blagoje Spaskovski? Neće. I ministre, moram da vas pitam, pošto je to krivično delo građenje bez građevinske dozvole, jeste li vi tom gospodinu napisali krivičnu prijavu? Ne mislim vi, nego nadležni vaš inspektor. Jel, i ko to štiti tog, tu perjanicu, kažem nekada SPS-a, pa URS-a, pa sad Srpske napredne stranke, tog gospodina u RTB u Boru? Koji ne radi samo to bez građevinske dozvole. Tako radi i RTB Bor klub, pa tako radi hotel Jezero, pa sad tako radi i po celoj opštini Bor. Znači, on gradi kružne tokove bez dozvole, dom za stare lice bez dozvole, zološki vrt, zeleni bulevar. Pritom tera radnike opštinske uprave da retroaktivno izdaju papire. Na kraju će neko od tih jadnih radnika da odgovara za sve bahatosti gospodina Blagoja Spaskovskog. Znači, ministre, ovako, ovaj zakon je zaista loš. Ja ne mislim da se vi ne razumete u planiranje i izgradnju, prosto vi ste te struke. I nekada kada ste govorili da je dovoljna slika za legalizaciju i fotografija, pa ste vidjeli da tako ne može. Mislim da je amandman o kome sada raspravljamo dobar. Nisu ti građani krivi ni pre 2009. ni oni posle 2009. što su gradili bez dozvole. Ne, apsolutno ne smatram da pravdam te građane. Možda su bile teške procedure, komplikovane. Ukoliko novim zakonom o planiranju izgradnje zaista smanjite procedure i ta dozvola, evo ja ću vam verujem na reč, bude za 7 dana, onda apsolutno stoji to da trebamo da podržimo ovaj amandman, stavimo tačku na nelegalnu gradnju, a nadalje svim građanima omogućimo da rade isključivo i samo po zakonu.